našu generaciju, nažalost, koja je eto, u takvoj situaciji da pokušava zapravo da razume zašto smo otuđeni, zašto živimo pored ovakvih roditelja, zašto živimo u jednom ludilu i možda evo, kroz ovu mirnu se osjeća jedan vapaj za nekim drugim mestom u nekom drugom svetu, jer ovde apsolutno gde vam po prirodi stvari sve pripada, trebalo bi da vam pripada, nemate ništa. I naravno da ćemo onda otići goli i bosi sa tim jednim koferom sa kojim i ja odlazim, da nas neko drugi prihvati. Ne bi li nas neko drugi prihvatio zapravo.